Gospodin Nenad Čanak, ovoga jutra naš gost. Gospodin Čanak, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dolaziš ovde često i govoriš u nekim nijansama koje u dramatičnim prilikama možda nekad i nisu ni primerene, ili kad se nešto slavi, ili kad je velika zabrinutost. Nemamo rešenje za sukove na administrativnoj liniji. Očekivao se da će trupe KFOR-a juče preuzeti administrativnu liniju, da će se jedinice ROS-u povući. Međutim, postavljen je uslov da ono što je Kurti tražio za tablice, da to ostane. To je bila ideja i Miroslava Lajčeka, jer je on praktično bio nekoliko dana u Prištini uoči tih događaja, onda je došao u Beograd u trenutku kad su jedinice ROS u samitraljezima sa bornim kolima zaposele administrativnu liniju. On je tad izašao sa ovom idejom. Ne znamo šta će biti. Kako ti gledaš na te događaje? Ti uvek gledaš drugčije nego većina u Srbiji. Da si neka vlast, šta bi uradio? Da je odgovornost na tebi. Pa da sam ja neka sad vlast, ja bi podneo ostavku. Pa zato nikad i nećeš ni biti. Što? Pa ne može se u najtežim trenucima. Ne možeš u najtežim trenucima, moraš da rešiš nešto. A vidite, vi ste upravo sada došli do toga kao da je ovo palo s neba, kao da je ovo tsunami, da je ovo neka elementarna nepogoda, nije ovo ništa novo. Do ovoga je dovedeno politikom koja je vođena u prošlom proteklom periodu. Ne, decenije su iza ovoga. Naravno, čak bih ja to i vekove. I vekove uključio. Dobro, slažete li se, mislim, da nije bilo ovakve politike, da zapravo ne bismo imali sada problem Kosova, jer ne bi bio deo... Pa dobro, ali radi se... Izvinjam se, ne, problem bi uvek bio, ali ne je bio ovakav. A to da li bi Kosovo bilo deo Srbije, to nisam siguran da se može jednoznačno odgovoriti. Još na Berlinskom kongresu 1878. godine došla je albanska delegacija i rekla da je Kosovo albansko, nije srpsko. Od tad postoje... Znam, postoje te pretenzije, ali je istovremeno u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji pre toga, Kosovo imalo status autonomije koja je funkcionisala. Da, zato su Tita predstavili kao magarca na njegovom vrhuncu 68. i prve demonstracije su bile u Prištini. Tako je. A on im je dao sve. Tako je. A znači, ako im daš sve, ništa ti ne znaš. Ali je onda poslao tenkove, ako se sećaš tog dela. Jeste. Je li tako bilo? Jeste. Pa je onda poslao tenkove, jer, kako da kažem, ozbiljan državnik se ne može praviti magarcem nekažnjeno. I upravo je tu cijela priča. Pa je onda, kad je poslao tenkove, rekao sete da razgovaramo, da vidimo gde je problem. A problem je vrlo jednostavan. U ovoj fragmentaciji, ovom raspadanju na Balkanu, nema kraja dok se ne shvati da se to može lečiti samo na jedan način. A to je integracijama. Integracijama. Svađa oko granica se rešava tako što se granica ukine. A ne kada se pomera. Ne rešava se oko granica, nego da postanu nevidljive i pored. Evo, recimo, mi smo imali situaciju i letos i prošlog leta, kad su granice oko nas bile zatvorene, da je moglo da se ide na Albansko more i u Drač, i u Valonu, i u Sarandu sa ličnom kartom. Naravno. Ja živ svedok. I sve je bilo otvoreno. I sad imamo opet zatvore. Ja živim sam ja iz Kosova, sa Kosova, preko Albanije ušao u Crnu Goru, bukvalno sa ličnom kartom. Jer nismo, pošto moji saputnici i ja smo samo pokazivali lične karte. Na svakoj od... Na svakoj od granice, samo da nam ne bi sad nepotrebno lupali pečate po pasošima. Tako da hoću da kažem, to sam ja svedok da funkcioniše i mislim, to nije ništa sporno. Ono što je sporno, to je što su očigledno pravljeni neki dogovori koji nisu ispoštovani i sada dolazi to na naplatu. Inače, to što si rekao da se moje mišljenje razlikuje od mišljenja većine političkih subjekata. I često si usamljen. Naravno sam usamljen. Čekaj, mnoga rešenja su manjinska u Srbiji. Treba prođe ko zna koliko decenija da većina to prihvati. Ali, poenta je tu druga. Pogledaj. Kada zagrebeš po svemu tome, šta je iza toga?
ti vidiš da postoji jedna škola mišljenja koja je jedinstvena za celu Srbiju, to jest dominantna i većinska i na vlasti i u opoziciji. A razlog za to... A često većinska mišljenja i u nesreću vode ljudi. Pa naravno da vode, ovo sigurno vode u nesreću, to uopšte nije sporno. A gde je poenta? Poenta je ta da ovoga trenutka dok mi razgovaramo, opozicija u Srbiji praktično ne postoji. A zašto to kažem? Zato što smo svedeni na priču o personalnim rešenjima i najveći deo ove takozvane patriotske opozicije nije nikakva opozicija. Oni se samo takmiče ko će da bude sutra Ivica Dačić umjesto Ivice Dačića, to jest najnoviji, najbolji, najpouzdaniji partner SNS-u. Tako da su ovo priče za malu decu. Ko se tu principijalno odnosi prema problemima Kosova, severoistočne Bosne i Hercegovine, ne znam, Crne Gore, naravno. Molim te da hoću da govoriš Republika Srpska. Ne može ni Severna Bosna, sad je severoistočna Bosna, ne znam odakle ti te... Severoistočna BiH, pa šta? Ne može to. Mora Republika Srpska, federacija, to je Dayton. Mi moramo poštovamo slovo Dayton. Onda ćeš ti poštovati slovo Ustava i autonomnu pokrajinu Vojvodinu nazivati autonomna pokrajina Vojvodina, a ne Severna Srpska pokrajina. Niko ne naziva Severna. Nije tačno, nego je to uvreženi način obraćanja autonomne pokrajine Vojvodine. Ti se družiš sa nekim groznim srpskim nacionalistima koji hoće da te vređaju. Pa da. Ovo su ozbiljni ljudi ovde. Ja se s tobom zato i ne družim, si još gori od njih. Da, evo, mi uopšte više te srpske tabloide ne čitamo. Ovo je nama literatura. Ovde nema ni Kosova. Znaš ti da nikad u New York Timesu nije izašlo ime Albin Kurti? Tamo ne postoji on. Ovde čak nema ni nemačkih izbora. Se bavi kinom, to su ozbiljni ljudi. Možda ovo evropsko izdanje Financial Times, oni se bave nemačkim izborom. Mi to i ne znamo. Sad, da li ti veruješ stvarno da je Washington prekipeo, a da je Berlin još uz Kurtija? Lično mislim da je glavna poruka Berlina da nema promene granice. To je glavna poruka. Da li Berlin srušio onaj pokušaj kompromisa iza koga su stajali Amerikanci i Trump? Koji tačno pokušaj kompromisa, bilo ih i više. Pa dobro, da i srpski neki nacionalni interesi se zaštite. Koji su to srpski nacionalni interesi, tačno? Da Srbija ima pravo na svoje nacionalne interese na Kosovu, ma šta to bilo, a kao što Amerika ima interese na celoj planeti. Ne možeš gubiti nacionalni interes i ma šta to bilo. Nacionalni interes jedne nacije je, prvo, da građani te nacije imaju, da ih bude više. Da imaju... Da i niko nema pravo da ih proteruje. Da niko nema pravo da ih proteruje i tako dalje. Da imaju fizičku, imovinsku i pravnu sigurnost. Da imaju mogućnost kulturnog, ekonomskog i tako dalje, povezivanja s okruženjem i tako dalje. Ali istovremeno je njihova obaveza lojalnost prema državi u kojoj žive i to znači svaka država očekuje od svih svojih građana koji na njenoj teritoriji žive i plaćaju porez da budu lojalni građani te države. I šta je tu sporno? Čekaj, bio si na Kosovu. Bio sam. Da li ti znaš da svaki Srbi na Kosovu u ličnoj karti gde piše nacionalnost piše Kosovar. Nema Srbina. Ja sam to rekao Ramušu Haradinaj. On je izvadio svoju ličnu kartu iz džepa i kaže, šta meni piše? I njemu piše Kosovar. Oni su tako to utvrdili. Pa zato što se je to pitanje, pošto oni percipiraju Kosovo kao nezavisnu državu, državljanin države koja se zove Republika Kosovo. To nešto je sporno. Pa ja sam državljanin Republike Srbije. I svi moji prijatelji, bez obzira na njihovu etničku pripadnost, su državljani Republike Srbije. Znači, to je državljanstvo. Mi tu pravimo problem, nesporazum, jer na zapadu se pod nacionalnošću podrazumeva državljanstvo, a kod nas se pod nacionalnošću podrazumeva etnička pripadnost. I to je suština priče. I kada shvatimo da nacionalnost predstavlja u stvari državljanstvo, onda će sve biti mnogo jednostavnije. I druga vrsta opozicije koja glumi da je proevropska, mada evo vidimo da su osudili i evropsku intervenciju oko izbornih uslova,
ona se ne izjašnjava ni o Kosovu, ni o Crnoj Gori, ni o Republici Srpskoj. Njihov plan je pustimo Vučića da se uupa oko Kosova, onda ćemo ga proglasiti za nacionalnog izdajnika. I ti znaš, to je poznaješ te ljude, to je njihova strategija, zato se oni uopšte ne petljaju u ove stvari kao što je ovo što se dešava na granici. Naravno. Jedan sam razloga što je tu osnovna ideja, Vučić će pasti sam od sebe zbog toga što mora da ispuni određene obaveze koje je dao prema, nemam pojma, Zapadu ili već nekome. Pre njega dali ili neki... Ili koji su dati pre njega, svejedno. Ali je poenta ta da onda će on izgubiti vlast, pa će onda vlast njima da padne u krilo. To je otprilike ta ideja. Dakle, nije poenta boriti se protiv, a daleko bilo boriti se za nešto. Nego samo treba biti prvi u redu kada pada vlast da vama padne u krilo. Mislim, i mi čekamo. Mi nećemo ni na izborima učestvovati. Ne potrebno što će. Sve ležeći, duvan, pušeći, čekaš. Kakvi izbori nama će vlast da daju. I ovako i onako. Ne, nego će vam pasti u krilo. Nema tu šta, zato što nema ko. Jer svi ovi ostali su, jeli, kao što sam recimo ja izdajnici. Čekaj, ti si Vučićev plaćen, kao i svi ovi. Logično sam Vučićev plaćen, pa šta da bude. Iako u ovim tabloidima najveći su napadi na tebe. Više možda i nego na Vuka Jeremića, na Đilasa. Ti si odmah, svaka tvoja reč je napadnuta na naslovnoj strani. Evo, pokazao zastavu, uvredio srpski narod, tebe najviše napadaju. Ti praktično jedini u nekim situacijama imaš neku alternativu. U većini situacija, a razlog je vrlo jednostavan. Znaš, ima jedna stara dobra izreka. Veliki ljudi razgovaraju o idejama. Prosečni ljudi razgovaraju o materijalnim stvarima. Sitni ljudi razgovaraju o drugim ljudima. I ti kad malo bolje pogledaš, ti u ovoj zemlji imaš beskonačno malo ljudi koji uopšte misle o idejama, ne da razgovaraju o njima. Imaš nešto ljudi koji razgovaraju o stvarima, tu prednjači Aleksandar Vučić koji govori o, ne znam, projektima, putevima, ne znam... Čekaj, da si vidio? Izgradnjom, sad završim, čekaj se da završim. A onda dođeš u poziciju da kad pogledaš oko njega, pa i njega samog u krajnjoj liniji, i sve ostale, svi govore jedni o drugima. Svi se bave, ne znam, Vučić je ovakav, a Đilas je onakav, a Vuk Jeremić je ovakav, i tako da je. Na jedan put dođeš u poziciju kao da su bitni ljudi, a ne ideje. A suština je ta, kakva je razlika koja je na vlasti ako će politika biti ista. A ja ne vidim nikakvu razliku oko toga, jer to čašćavanje rečju izdajnik, kako može biti neko izdajnik ako je otvoreni protivnik? Pa nisi ti, ne možeš ti, kao kaže, ne izdaju hajduke Turci, nego jataci, brate. Kako ti možeš da izdaš nekog protiv koga si? O tome sam ja pisao odavno. Kako sam ja mogao da izdam Slobodana Miloševića? Mogli su njegovi saradnici da ga izdaju, ne mogu ja da ga izdam. Što su i uradili. Što su naravno i uradili. Kao što da bi se izdao neko iz ovoga režima, mora to da bude neko iznutra. I upravo zbog toga, ta priča, srpski izdajnik. Što? Zato što nikad nijedan Srbi nije poginuo od ideje koju sam ja dao. Što nikad jedna kuća nije izgorela zbog nečega da sam se zalagao. A ja sam izdajnik i to mi govore oni zbog kojih su stotine hiljada proterani. Gde su oni branili srpstvo, tu Srba ne. Tu Srba više nema. Isto tako će se... Moraju što da beže traktorima, peške, sa zavežljajem. Isto tako, ako oni nastave da ih brane, će se završi na Kosovu, će se završi u severoistočnoj Bosni i Hercegovini, će se završi svugde. U Republici Srpskoj mi se držimo Dejtona za razliku od tebe. Pa ne znam, ja nisam učestvovao u tom Dejtonu, ti jesi? Ne, Milošević, ali sam ja pratio. Zato i kažem. U svakom slučaju, to je suština priče. Dakle, kako sad, ja zbog koga niko nije stradao, ne valjam, a ovi zbog koji se gine svaki dan, valjaju. Oni, ti dovodiš ovde, za ovaj sto, ljude koji su protiv vakcinacije, a i ti si došao u poziciju da imaš susret sa koronom. Ne znam kako je korona tu prošla, očigledno loše. A korona je stradala zato što sam vakcinisan. E, dobro. I onda je bio blaži oblik. A ti govorim upravo o tome. Znači, imamo situaciju
da ovog trenutka je u toku, što bi rekli, takmičenje za najpoželjnijeg mladoženju, ko će sada da bude, ili udavaču, ko će sada da bude Ivica Dačić umjesto Ivice Dačića. Ali pojavljaju se ideje, evo, kaže, ugledni tviteraš. To radi se o jednom... Kako? Ugledni tviteraš. Ugledni tviteraš. Da, ja ne znam šta je to, ali ja pozdravljam to, jer je Twitter i društvene mreže su omogućile i nepismenima da pišu. Ranije su za novine, za medije pisali pismeni, ali demokratizacija dovela i do toga. Dobro. On je rekao da patriotizam danas nije ovo što radi Vučić, pravi puteve, otvara radna mesta, zapošljava ljude u fabrikama, sarađuje s Nemačkom, nego najveći patriotizam ovog trenutka bi bilo priznanje nezavisnosti Kosova. Pre svega, to su različite sportske discipline, ajde tako da to nazovem. Jednostavno radovo što nezavisnost Kosova priznati ili ne priznati, to ti je pitanje da li... Evo, ovi jadni Srbi misle da si ti jedino ti priznao nezavisnost. Od svih Srba na svetu, jedini ti. Pa nisam... Šta ima ja da priznajem? Ja sam čovjek koji gleda stvari. Je li ima granica? Ima. Ne daju da se zove granica... A ne moraš da gledaš to. Ko te tera da gledaš? Savest. Pokazuj se ličnu kartu i teraj dalje. Jesi čuo nekad za savest? Da, ali pokažeš ličnu kartu i vidiš da nema granice. Kao u Srbiji kad ti traže ličnu kartu, niko ti ne traži pasoš. Evo, ni u Beogradu ti ne traže, samo ličnu kartu. Tako i na Kosovu. Pa nikad se mi nismo zalagali da mi traže pasoš u Beogradu. Zašto me optužuješ za tako? Ti si se zalago da u Beograd možete samo spasiti. Stoji šalju ove poruke, kaže, veliki pozdrav za gospodina Čanka i poručite mu da se nikad neće ostvariti njegova želja da Vojvodina bude van Srbije. Čanak je još pred 10 godina na skupu stranih diplomata u Mađarskoj tražio vetar u leđa od zapadnih sila da bi mogao Vojvodinu da odvoji od Srbije. Čekaj, ti znaš da su ovdje dolaze i ljudi besni na tebe zbog one zastave i kažu da si deo nekih zavereničkih grupa, da već 30 godina izdaješ Srbiju na svakom koraku, da u Mađarskoj, u Zagrebu, u Prištini, u Podgorici, na Cetinju, da izdaješ Srbiju gdje god odeš. Koje zastave? Što smo ovdje pokazivali? Ne, ja sam rekao, napali su Katarinu što nije zapalila tu zastavu. To je ustavna zastava. Ustavna zastava autonomne pokrajine Vojvodine, piše član 167 ustava. Da, ne sme da se pali ništa što je po ustavu. Sreće pa niste bili u jednom drugom jutarnjem programu. Ja samo hoću da kažem sledeće. Na drugim televizijama su hteli da zapale. A ne razmišljate o tome kolika je sramota za ovu zemlju što ljudi ne znaju šta je, recimo, po ustavu zastava autonomne pokrajine Vojvodine. Da li nije malo sramota što uopšte ne znaju da to postoji? Da čim se spomene autonomna pokrajina Vojvodina, se tu odmah podozreva... Katarina kao dobra Srpkinja nije ni znala čija je to zastava. Mislila je da je to neprijateljska neka zastava. To samo ti, Mariću, misliš da je Srbin to bolji što manje zna. Ja slušam Mariću. Pa jer je to moja tragedija. Od toga što sam znao, samo me bola glava. I bio sam u probleme. Mene Marić naučio da nikad ništa ne znam, da je to najpametnije od svega. I Katarina je kroz život htjela da se probija kao Alisa u zemlji čuda. Tako je moja odluka. Ja moram primetiti, druže Mariću, da korona na tebe nije uticala. Molim vas, gospodine Čanak, recite šta ste prvo rekli Mariću kada ste ušli kod nas? Pitao sam ga kakve su posljedice po koronu kad je dobila Marića. Mislim, to je potpuno logično, zato što, mislim, i ona je živo biće. Propala je u param parčat. To mi je jasno. Ali sam htio nešto drugo kažem. Vidi, situacija je jednostavna. A to je, kao kaže stara dobra istina, da iz komplikovanih situacija nema jednostavnih izlaza. I to je uvek tako. Samo generali misle da to može jednostavno. Bilo ko pomisli na bilo kakvu primjenu sile, će imati ozbiljan problem. Gubi se iz vida. Idući mesec su na Kosovu izbori. I ovoga trenutka sve to treba posmatrati. Čekaj, ti misliš da je ovo Kurti uradio da osvoji sve opštine? On praktično, iako ima podršku, nema vlast, jer drže neke paralelne institucije, mafijaške grupe, bivši ove kaosi. Ne znamo mi ko drži situaciju. Njemu se najviše na Kosovu zamera to što se od njega očekivalo mnogo više.
I da je izgubio malo pol. Citirat ću jednog prijatelja sa Kosova, koji mi je sad neki dan rekao, novinar čovjek u jednom mediju, kaže, mi smo svi očekivali mnogo više od Kurtija, a dobili smo novog Tačija. I kaže, mi smo očekivali da će se on mnogo oštrije suprotstaviti onim negativnostima koje su postojale u vreme Tačija. On je pretio da će hapsiti Tačija, Haradinaja, znam, mafiju. Vidi, iduće mjesec imaju izbore. I potpuno je logično da će ga... Da li je ovo možda deo predizborne kampanje? Naravno da jeste. Pa nek šta je. I to sa obe strane. Ko misli da je to slučajno, taj se ljuto vara. Samo je problem u sledećem, što od sveg tog zveckanja oružja dosta je jednom čoveku da popuste živci i da to sve ode dođevo. Jer ne možeš ti stalno... To više niko ne bi mogao da kontroliše. To više niko ne bi mogao da kontroliše. I to je ono zbog čega se s takvim stvarima ne sme igrati. Ti pogledaj šta se desilo na Cetinju. Ti imaš situaciju sada, evo, 3 nedelje kasnije, da priznaju i da nije niko pucao na policiju, i da nije bilo molotovljevog koktela, i da je policija nesrazmerno napala, brate, ono, ljude koji ih nisu dirali, i tako dalje, i tako dalje. I sad, naravno, se govori o rekonstrukciji vlade i o tome da... I tako. Jednostavno, ne može se tako lagati i izmišljati kao sad ćemo mi malo da to gurnemo po tepih. To može malo, ne može mnogo. I to će... Đavo će doći po svoje u Crnoj Gori. To ti je završena stvar. Isto tako i na Kosovu. Ima sada, i sad dolaze izbori. Na tim izborima će napadati Kurtija da je suviše mek, da on nije dovoljno odlučan prema Srbiji, tako dalje, tako dalje. Ovde će glavna priča biti, eto, ne znam, Vučić nije dovoljno odlučan prema Kosovu, treba njima lupiti šakom o sto, šta oni tamo nama. Tim pre, što kao, Bože moj, mi smo sad naoružani, mi sad možemo ovo ili on. Previđajući jednu sitnicu, da ti pokušaj da se bilo šta reši silom ovog trenutka, mogu da dovedu samo... Probali smo pa vidi. I u Hrvatskoj, i u Bosni, i na Kosovu. Prvi zalivski rat se završio time što su Irak, koji je ušao u Kuvajt, istreli iz Kuvajta i stali na granicama Iraka. Ali sledeći put su ušli u Bagdad, u drugom zalivskom ratu. Ali tako bilo? Yes. Zato, ako neko hoće zlo Srbiji, taj samo treba da insistira na tome da se uđe vojskom na Kosovo. Jer onda, ako s ove strane ne postoji granica naprema Kosovu, onda ne postoji ni sa Kosova ovamo. Ali ti koji napadaju Vučića da je mek, su mirno stajali u vreme martovskih pogroma i nije im padao na pamet da pošalju 2-3 specijalca obučena u narod. Izvim samo, ko je jedini kada je Kosovo proglasilo nezavisnost tražio da se ode u Prištinu i pohapse oni koji su je proglasili? Pa to si u skupštini. To si ti rekao. Tako je. A jeste, zašto? Ali oni su se smijali, oni su mislili da je to provokacija. Nije nikakva provokacija. Ja sam im rekao da se moraju držati ustava. Ili da ga menjaju. Nisu htjeli da ga menjaju i zato sada imaš situaciju da sve što piše u tom ustavu je bogojavljanska vodica, nego sve bude kako otprilike, znaš, moramo, okolnosti su ovako. A onda su oni dogovorili da naprave ustav u kojem će pisati da je Kosovo deo Srbije i oni su mislili da je to po ustavu, pa makar u stvarnosti i ne bilo tako. Znam, ali to po ustavu sad tera milione ljudi u ovoj zemlji da po ustavu lažu i sebe i druge da je Kosovo deo Srbije. Ono može da bude u srcu, može da bude u mislima, može da bude ovamo i onamo, ali nije više u organizaciji koja se zove država, kako bi rekao. Da li ti, da si neka sila, vlast, mogo da vratiš Kosovo u Srbiju? Ne. Ili da otvoriš granice i onda... Ne može se vratiti Kosovo iz jednostavnog razloga što Kosovo čine i građani koji tamo žive. A ti građani tamo nisu spremni da žive u ovoj i ovakvoj Srbiji. A što su oni spremni? Mi smo to sad razumeli. A zašto nisu spremni ni za otvoreni Balkan u kome će biti i Srbija i Severna Makedonija i Albanija? Jer su otvorene granice, ne da se ratuje za granice, nego da se granice otvore, da budu nevidljive. To je u interesu i albanskog naroda, i crnogorskog, i bošnjačkog naroda. Svakom je to interes. Postoji crnogorski narod?
Pa ima koji se predstavlja. Nemoj mi to. Jel da, ne? Jel postoji crnogorski narod? Ima koji kažu... Jel postoji crnogorski narod? Da, ne? Postoji sigurno. Jel postoji bošnjački narod? Postoji. Dobro. Postoji albanski narod? Postoji. Da li su Albanci ljudi? Jesu. Da li su crnogorci ljudi? Ima toliko prijatelji. Da li su crnogorci ljudi? Apsolutno. Da li su bošnjaci ljudi? A što postavljate ta retorička pitanja? Ne. Koji vam je cilj? Vrlo jednostavno. Ako su ljudi, onda imaju ljudska prava. Jesu Srbi ljudi? Jesu. Jesu. Ali bi mnogi oduzeli ljudska prava. Da li su svi oni koji su ljudi treba da imaju ista ljudska prava? Da, ne? Da. Gotovo. I rest my case. Kraj. Jer tu je cela priča. Zato što to nije retorička stvar, nego je osnovni način kako se dolazi do ovakvih situacija, kada dehumanizujete one s druge strane, sa obe strane granice. I onda, Albin Kurti ima izbore idući mesec i mora da sada se junači zato što mu je to potrebno da bi pokazao da je on oštar i odlučan. Istovremeno, mi imamo 3. aprila izbore, gde se je sad važno sprečiti ovu, ne znam, ovu bogojavljenska vodica opoziciju, da ne priča kako, eto, to je izdaja, ljudi, mi ćemo dogodine u Prizren. Pa možeš sutra u Prizren. Samo što to niko nema nameru da ode. Hoće na Gazimestan. Što ne odu na Gazimestan? A ti nisu nikad bili ni na Gazimestanu, ni u Prizren. Gospodine Čanak, hvala. Hvala toliko za ovo jutro. Nažalost, sve pametno moći ćemo da uradimo tek posle izbora. Ne. Ako ste ljudi, onda je sasvim sve jedno šta ste. Hvala najlepše. I Patrijarh Pavle govorio, budimo ljudi ako smo Srbi. Nastavljamo dalje.